gospodo, dobroveče svima. Ova sala odavno nije bila prepuna kao večeras i to je sa jedne strane dobro, jer znači da imamo ozbiljnu stranku u koju građani Obrenovca sve više imaju poverenja i sve više očekuju od te stranke sutra posle izbornog procesa, a sa druge strane to što gde god odemo broj ljudi je sve veći i veći, govori o, nažalost, sve većem i većem nezadovoljstvu građana Srbije, nezadovoljstvu načinom života, nezadovoljstvu nivoom života, standardom i najvažnije nezadovoljstvu vođenja države od strane vlasti na čelu sa Borisom Tadićem i Demokratskom strankom. Naime, svedoci ste svi ovih dana u Obrenovcu na trgu da nekakva grupacija predvođena Mlađanom Dinkićem i Čučkom sakuplja nekakve potpise i priča o nekakvoj decentralizaciji, o nekakvoj regionalizaciji. Ja moram sve prisutne ovde da podsjetim da je statut grada Beograda, koji je donet 2008. godine i stupio na snagu 31. decembra 2008. godine, a donet je od strane Đilasa, Čučka i SPS-a, niko ne pominje u toj njihovoj priči o decentralizaciji. Naime, taj statut je potpuno razvlastio sve opštine na teritoriji grada Beograda, a najviše trpe prigradske opštine. Prigradske opštine, kad kažem, mislim na Obrenovac, Lazarevac, Mladenovac, Sopot, Surčin, Grocku i to je to. Od svih tih prigradskih opština, ja ponovo moram da izdvojim Obrenovac, najviše trpi Obrenovac. Iz dva razloga. Prvi razlog je jer budžet opštine Obrenovac je najveći budžet od svih opština u Srbiji. Drugi razlog, opština Obrenovac je bila u prilično ozbiljnom usponu. Podsjećam da je za manje od 15 godina Obrenovac, što se tiče broja upisanih birača, porastao za 12.000 do donošenja tog statuta. Mi smo iz tog razloga napustili vladajuću koaliciju i pre godinu i nekoliko meseci Srpska napredna stranka, direktor Marošajn koji je ovde prisutan, 4 odbornika koji su ovde prisutni i moja malenkost, mi smo napustili funkcije u opštini Obrenovac jer nismo želeli da nas niko na ulici proziva, nismo želeli da okrećemo glavu od naših sugrađana, želeli smo da na taj način damo doprinos u borbi protiv Đilasa, protiv te surove centralizacije koja i dalje traje, jer pre nekoliko nedelja je gospodin Đilas dodao još jednu stavku i doneo još jednu odluku na Skupštini grada gde je dopunio svoj statut, sada je potpuno oduzeo gradsko građevinsko zemljište opštine. Sada je on jedini i neprikosnoveni vladar na teritoriji celog Beograda. Znači, Obrenovac je sada sa nižim nivoom vlasti nego što je bila mesna zajednica pre ovog statuta. Neka mesna zajednica, na primjer Krtinska. Šta je interesantno iz cele ove priče, a tiče se Krtinske? Interesantna je izgradnja toplovoda, proširenje toplovodne mreže, toplifikacija Krtinske i Urovaca, toplifikacija dva sela, odnosno dve mesne zajednice koje su možda najugroženije izgradnjom termoelektrane, odnosno izgradnjom deponije na zemlji koja je pripadala koja je uglavnom bila u privatnom posedu Krtinčana. Jednostavno, sve te planove više ne donosi opština Obrenovac. Opština Obrenovac može tu i tamo nešto da predloži. Nažalost, mi u opštini imamo predsednika Željka Jovetića koji i ne predlaže ništa jer ga ne zanima. Čovjeka zanima samo da primi platu, da otalja mandat i tako dalje. I može da se desi jedna vrlo, vrlo opasna stvar. Može da se desi da Đilas i gradska vlast pokušaju da realizuju svoj plan da grejanje odvedu preko mosta pored elektrane
na Novi Beograd i da proširenje toplovodne mreže na teritoriji opštine Obrenovca bude potpuno zaustavljeno. To jeste jedan od ciljeva gradonačelnika Beograda. Dalje, vi ste, neki od vas su ovde svedoci pre nekoliko nedelja kada je jedna politička partija pokušala ovde da održi nekakvu tribinu, gde je bilo više naših ljudi nego njihovih iz radoznalosti. O njima ne želim ni da govorim, nisu vredni ni da ih pominjem, ali su jednu interesantnu stvar rekli. Rekli su vam da vi niste u planu za proširenje toplovodne mreže. Gospodo Krtinčani, predizborno obećanje Srpske napredne stranke će biti sledeće i ja ću sada biti vrlo precizan. Izgradnja treće magistrale prema Obrenovcu će biti projektovana i građena na sledeći način. Projektovaće se u 3 kraka. Jedan krak prema Obrenovcu, drugi krak prema Zvečkoj, treći krak Urovci i Krtinski. A kako koje godine bude bilo novaca, sredstava, mogućnosti, kako god želite formulišete, tako ćemo i raditi ravnomerno u sva 3 pravca. Dobro večer svima. Meni je uvijek drago da dođemo u Obrenovac, da dođem i u Krtinsku, i u Barič, i kod Topića tamo, i kod ostalih iz razloga što su Obrenovčani ljudi koji znaju šta hoće, koji su spremni da se bore za svoja prava i koji su spremni da menjaju stvari kada vide da one ne idu dobro. A očigledno je da ne idu dobro. Počevši od statuta o kome su pričali moji prethodnici, koji je faktički unakazio sve beogradske opštine kojima su već uzeli dušu mnogo puta, a sada i ovom novom odlukom i građevinsko zemljište, naravno najveći problem su imovinski odnosi, opštine više nisu vlasnici imovine, imate problem što više ni matičarska služba nije u rukama opštine, nego u rukama grada. Pa vi sad kad bukvalno treba da rešite nešto, dospevate u jedan Gordijev čvor, više ni ljudi u centru Beograda ne mogu ništa da reše, jer je katastrofa. Legalizacija, o tome neću ni da vam pričam. Preko 300.000 predmeta stoji i nemaju namjeru da počnu da ih rešavaju jer ne znaju dakle da počnu. Niti imaju znanje, niti umeju da primene novi zakon, niti grupa ljudi u jednoj zgradi, u 2 kancelarije može da reši 300.000 predmeta, niti oni pojma, mislite da su oni nekad bili ovde, su bili u vašem mestu, su bili u vašoj ulici, da znaju kako to izgleda na terenu. I taj treba da odluči da li će nečija kuća da bude legalizovana ili neće. A zašto ne može ništa da se uradi u Beogradu? Ne može ništa da se uradi jer se mnogo krade. Mnogo se krade. To više nije malo, mnogo se krade. I to radi Dragan Đilas. I to radi Demokratska stranka i radi Dinkić i njegova G17 ili URS, nek se nazovu stranka Mary Poppins, ne mogu da promene ono što su radili u prethodnih 10 godina. A uništili su Srbiju. Uništili su Srbiju. Danas grade most. Priča nam Đilas, kaže, što se neki bune, kaže, to je most u kome Discovery snima film. Ja mislim da će uskoro sve televizije doći da snimaju film da kažu, ovo je najveća pljačkaška afera na svetu. Taj most nas, vas, svakog od vas u sali, mene, naše prijatelje, komšije i one koji ne glasuju za nas i one koji nam nisu prijatelji, a žive u Beogradu, košta danas više od 500 miliona evra. Za taj novac mogli smo 3 takva da napravimo, a nismo morali da gradimo najskuplje na svetu. Mogli smo da gradimo 3 ili 4 jeftinija. Mogli smo umesto toga da napravimo mnogo drugih projekata u Beogradu, da ljudi lakše žive. A oni ne daju, jer mora da se ugradi neko. Mora i Đilas, mora i Dinkić, moraju i svi ostali. Kad su pravili rekonstrukciju Bulevara Revolucije, sada se zove Bulevar Kralja Aleksandra, bile su 2 ponude. Jedna na 1,7 milijardi dinara, jedna za 1,1. I vi pogađate, dobila je ona sa skupljom ponudom. Zašto? Da bi neko uzeo 600 miliona dinara. I onda kaže opravdanje, ali kaže, tu ima više firmi sa domaćom radnom snagom. Ali su prethodno, jedan tender pre toga, kad su bili slični uslovi, dobila je strana firma. Pa što tu nije bio uslov onda domaća radna snaga?
nego je tamo gde gradi Interkop gradnje iz Šapca, možda ste čuli za tu firmu, firma Dušana Petrovića, firma koja finansira Demokratsku stranku. Kad oni grade, onda se gradi najskuplji u Srbiji, a naravno kvalitet možete da mislite kakav. I ispričat ću vam jednu priču, samo da vidite na jednom sitnom primjeru kakvi su to lažovi. Za vreme vanrednih izbora u opštini Voždovac, G17 plus i Dinkić i njihovi ljudi na terenu, pošto naravno nisu mogli da se mere sa našim ljudima, kao što ni jedno mesto, pogotovo ne mogu u Obrenovcu da se mere sa vama, su došli do ideje, kaže, mi nećemo da lepimo plakate iz razloga što bi time prljali grad, mi ćemo taj novac da damo nekim siromašnim porodicama. Evo, prođite danas centrom Beograda. Nema zida da nisu lepili plakate. Doduše nisu dugo potrajale, neki fini ljudi su ih skinuli, ali hoću da vam kažem, ti ljudi su pre samo godinu dana pričali kako oni neće da lepe plakate, da ne ruže grad, danas lepe plakate. Dinkić nam je obećao akciju od 1000 evra svima nama, kao ministar, ne kao privatna ličnost, ne kao lider stranke, kao ministar, kao službenik vlade. I onda nam rekao, videli ste pre nekoliko meseci je bilo u svim medijima, ja sam i onda znao da lažem, ali to sam radio da bi Tadić dobio izbor. Pa šta će, ako je tad lagao za Tadića, šta će sve sad da laže za sebe? Šta ćemo mi da radimo ako takvi opet pobede? A spremaju koaliciju, muljaju sa raznim izborima. Da li ćemo prvo lokalne, oni, Đilas, LDP, SPS u Beogradu, da proba ta koalicija da pobedi, da nam uzme još malo nadležnosti iz opštine, ja ne vidim više svrhu opština ako ovako nastave. A naš program Srpske napredne stranke, biće da se nadležnosti iz grada vrate opštine. I ne samo ove što je Đilas sad uzeo, da se poveća mogućnost opštine da daju građevinske dozvole. Neka urbanizam bude u gradu, ali i neka bude nadzor u gradu, ali da vi ovde možete da odlučite, vaša vlast, ko gradi, šta gradi, gde gradi. Ne samo to, da imate osnovne stvari, pa vi danas ne možete dati ime svojoj ulici. Neko drugi treba da glasa da li će vaša ulica da se zove ovde u Krtinskoj ovako ili onako. Pa to je besmisleno. Ljudi u Beogradu, svim opštinama, od Barajeva do Novog Beograda, uzmite kojim god dođete redosledom, i gradski i prigradski, svi se bune. Svi se bune jer ljudi osjećaju da ovako više ne može. I nije samo stvar lokalne samouprave. Ja Đilasa apostrofiram jer je on najodgovorniji za korupciju i krađu u Beogradu. On je čovjek čije lično bogatstvo prevazilazi 250 miliona evra u ovom trenutku. Mislite da je to što stekao pošteno? Pa kao Đelić, kao Dinkić, svi oni koji su nam pričali kako su stekli na fini način pare, a samo odjednom kad su došli u Srbiju posle prvog mandata vole da žive u vilama, da imaju račune milionske svuda po svetu i tako dalje. I stvari su došle do kraja. I u Srbiji, gde više čak ne pokušavaju, vidite, nema više ni onih lažnih otvaranja fabrika, ni toga više nema. Samo Tadić po koju kravu pomazi, a videli ste, svi vi koji ste gledali taj prilog, čovjek u životu nije imao ništa sa selom, niti ikad sa seljakom razgovarao. Onaj razgovor je bio katastrofalan. Znači, oni su pokazali da ne umeju ništa. Danas se setio ministar poljoprivrede, kaže, treba da pojačamo poljoprivredu, bogati. Kaže, treba pojačamo stočni fond, doveli smo ga do nivoa od 1910. godine. Danas je na nivou iz 1910. godine, naš stočni fond. Kaže, sad treba da povećamo za 20% budžet za stočarstvo unutar budžeta za poljoprivredu. Pa za budžet za poljoprivredu izdvajaju manje od 10% budžeta Srbije. To je najmanje izdvajanje u čitavoj Evropi. A onda unutar toga će da odvoje 20% da preraspodele. Pa gde će da uzmu? Kome će da uzmu? Ne daju subvencije ljudima koji se ne vode kao poljoprivredni proizvođači, nego rade negde, ali imaju i manje kući i hoće da ga obradi, i hoće nešto da zasadi, i hoće da proda. Ne može da dobije subvenciju, kaže, ti se ne vodiš kao proizvođač, više se niko neće voditi kao proizvođač, ne mogu ljudi da opstanu. 100 dinara kilogram žive vage svinjskog mesa, 150 treba da se nahrani, da se ugoji. Ko će da proda? Ko će da proizvodi? Nema krompira, kaže, pre neki dan vest na Pinku, nestašica krompira, kaže, nećemo imati da jedemo krompir. Pa ja kažem, ovo je zadnje vreme došlo, kaže narod. Znači,
Ovo što sam ispričao, nisam vam pričao zbog toga da uplašim ljudi ili da kažem da mi očajavam. Ne. Da vi znate da vaša Srpska napredna stranka ima ozbiljne ljude. Ja se prvo oslanjam, što se tiče Obrenovca, na sve vas, na rukovodstvo ovog opštinskog odbora, na ove ljude koji su govorili pre mene. To su ljudi koji razumeju kako se rade stvari. 14 meseci ti projekti stoje. Da je bio sposoban čovek, poput njega, ti projekti ne bi stali 14 meseci, bili bi u radu. Danas bi ti projekti živeli i vi bi danas imali efekat od toga. Imali bi grejanje koje bi prošlo kroz vaše mesto. Ali to ne bi bio kraj, to je samo jedan deo. Zar je u 21. veku sramota tražiti grejanje? Treba da se sramota što imate struju kod kuće, treba da se nekom zahvalite. Hvala ti, prijatelju, što imamo struju. Šta treba da se grejete na sveći? Mi hoćemo da imate normalan život, da imate život kao i svi drugi. I zbog toga smo skupili ekipe stručnjaka za sve oblasti, ozbiljne stručnjake. Ljude koji će se pozabaviti svime ovom o čemu smo mi govorili večeras, ali i svim drugim aspektima. Mi želimo da u Beogradu, u svim beogradskim opštinama, u svakom naselju, u svakoj ulici, ljudi budu jednaki. Da budu jednaki po pravima koje vam pruža vaša lokalna samouprava. Jer lokalna samouprava je garant demokratije i razvoja svuda u svetu, pa mora da bude i u Srbiji. Lokalna samouprava ne može da bude samo mašina za pranje novca. Ne može da bude da se svake godine izdvaja, koliko si rekao Topić, 50 miliona za onu banju, pa će ispasti na kraju da će kvadrat koji se tamo gradi koštati 1300-1400 evra u izgradnji. Ne, 2300 evra, izvinjam se. 2300 evra u izgradnji, po to nema nigdje. Bez opreme. To na Sejšelskim ostrvima ne košta više od 1000 evra. To znači da je neko na svakom kvadratu ukrao 1500-1600 evra po kvadratu. Nema neko. Ukrala vam je Demokratska stranka iz vaših džepova, to su vaše pare. I direktor. Direktor, pa svi oni koji odlučuju. Uopšte nije bitno ko je taj. Ukrao je Dragan Đilas što je stavio te ljudi, jer on zna šta oni rade. A ako ne zna, onda treba podnese ostavku što ne zna. A zna. Uzimaju oni milione svuda. Spremili smo ozbiljan program, predstavit ćemo ga, ja se nadam, do jeseni, za svaki segment društva, za lokalnu samoupravu, za opštinu, za grad, za republiku. Doveli smo ozbiljne stručnjake, ljude koji su i profesori univerziteta, ali uspešni menadžeri i direktori kompanije koji znaju kako se stvari rade. I hoćemo da pokažemo da ovde postoji svetlo, da ovde postoji mogućnost da vidimo jedan pozitivan izlaz iz ove krize. Treba će puno vremena i rada, ali može Srbija i mora bolje od ovog što je danas. Ovo je danas najgore što je ikad bilo. Ja vas zato pozivam da svi zajedno, da pomognete i svojoj Srpskoj naprednoj stranci, kao što će ona pomoći vama, da se izborimo za svaki glas, da ne posustanete, da ove godine zapnete koliko možete, a ja vam obećavam od sledeće mora da bude bolje. Hvala vam. Ja se još jednom zahvaljujem najpre predsjedniku mesnog odbora Laziću, celom mesnom odboru Pećinska, svima se zahvaljujem.